osvinu naš novi video. Kao što vidite po naslovu, danas je tu sa mnom Ina i danas je kupujem novogodišnji paketić. Ali to nije samo novogodišnji paketić, imam da kažem 3 ili 4 zadatka, a to je da joj kupim igračku, da je vodim u igronicu, što još, da ti kupim neke slatkiše i da ti kupim sladoled. Eto, tako da, to su moji zadaci za danas i mi smo upravo krenuli u neki tržni centar gdje možemo sve to da pokupujemo i ja sam odlučila da to bude sa Inom jer želim da ona izabere igračku, tako da, ne znam što još bi trebalo da vam kažem. Uglavnom, nećemo više da dužimo, sada idemo u kupovinu. Idemo! Evo, konačno smo stigli. Ina, da li si spremna da idemo u novogodišnju kupovinu? Da! E, hajde, idemo! I ajde ti meni da kažeš šta smo se mi dogovorile. Znači da ti kupim igračku, da te vodim u igronicu i imaš nešto? Da, i slatkiše! I slatkiše! Dobro, odlično. Tako da, eto, nadam se da si spremna i da možemo da krenemo u, da kažem, kupovinu. Ja zaboravila sam hoću i sladoled. I sladoled. Dobro, može sve. Ajde, samo da krenemo. Ja postajem nestrpljiva. Ajde, idemo. I ajde da mi kažeš šta, joj kako je slatka, šta ćemo prvo? Prvo ćemo... Šta? Po žuri stižemo. Imo... Šta? Ajde. Igračku. Igračku. Vodi računa, skači. Kaže Ina, prvo ćemo da kupimo igračku, a ja trenutno ne znam gdje se ovdje nalaze prodavnici igračaka. Znaš mi gdje se nalaze prodavnici igračaka? Da. Da. Dobro, ne znam, to je slagala. Tako da sad ćemo da pronađemo gdje možemo da kupimo igračku. A ti mi kaže, jel imaš ti neku određenu igračku koju hoćeš da ti kupim? Ne. Ne, nego? Nego ne znam, nisam sad gledala. Pa nije sad gledala, ali dobro, ići ćemo da vidimo šta tu ima. Mogu ja da ti pomognem u odabiru, a prvo idemo da nađemo radnje sa igračkama. Ajde! Idemo! Pogledajte, to je igranica, ali to ne je klasična igranica. Ja, pa šta bi sad ti? Da te vodimo? Da. Ali rekli smo da prvo kupimo igračku. Idemo prvo da kupimo igračku da nam se ne bi zatvorila radnja slučajna, pa da ostaneš posle bez igračke, pa ćemo onda da se vratimo u igranicu. Može? Pokažem nešto, verovali ili ne, ovdje se nalaze Wings vile koje sam ja inače skupljala kad sam bila mala, tj. Kupovala sam svaku. I evo i ovdje, evo ga Stella, ali naravno ne, meni je bila omiljena Bloom, vidite. Tako da možda ću to kupiti sad sebi, ali da nađem ovakvu jer sam ja ovakve, bukvalno skoro slične, skupljala. Tako da sad sam da oni imaju još. Ne znam, gdje je ona? Gdje si? Tu si, joj Bože, pa sad šta ćeš ti da kupiš? To! A meni se to ne sviđa, ajde nađemo još nešto zanimljivo. Dobro, ajde da pogledamo još nešto pa ćemo da imamo to opet. Vidimo tako si, znači ona se tako upati za neku igračku koju vidi prvu i onda kao to hoće. A kad dođemo u kući onda neće ni da pogleda za igračku. Tako da sad moramo da nađemo nešto što se stvarno da joj se svidi. Moram da vam pokažem što sam ja našla, ali Ina to neće da kupi, a ja sam to našla i meni će to kupiti, sad ću da vam pokažem. Mi neće.
Evo da vam pokažem. Prvo imam ovo jaje, gde se dobija neke od ove tri. Ne znam ja šta je ovo, ali zanimljivo je. I našla sam ovo ju, veće jaje koje ima čak i krila i gde se isto dobija još nešto. Tako da, ne znam, meni su oba super, ali ona neće ni jedno. Igračaka, ti odlučila da hoćeš sin sajzer. Da, hoću sin sajzer i možda onu baby bird. Dobro. Ajde, okej, okay, neka bude, ja ću da nju poslušam šta ona hoće, ali ću da pogledam još nešto, tako da nije sigurna odluka, idem da imaš nešto, jer ona sve što kaže... Ljudi, ja vidite ovu nađe... kapu što priča, evo sad idemo u... To je kapa što neka priča. Reći ću možda to. Vidi šta sam našla, ovo je unicorn. Kas. Unicorn. Inače, sve iz usta, a ja ovde istražujem šta još to ima. I našla sam ovo, ovo su neke lakite za nakite. I da još nju nije odobrala šta će, još, šta će da kupi. Ovo već imamo ljudi. Ovo već imamo ljudi. Tako da ne znam, jel si odlučila koju ćeš igrati na kraju? Odlučila. Odlučila si? Ajde da vidimo. Odlučila si da ćeš što da kupiš? Ne. A ne? A što si odlučila? Mogu ja da vidim to konačno? Wow, šta je to? To je kota. Ja ću. Što budeš mini veterinarka? Da. Le, e, ovo mi se baš sviđa. Zadovoljna sam s onim što si odabrala, može. Ajde, idemo brzo da uzmemo ovo. Konačno, nakon 100 godina ide odlučila koju će igračku. Evo nas mi ti ja, ajde idemo. Ja ću da poludim od tebe, ovo je definitivno. Nisam ni žetone kupila, a ona već cijela odbira se vozi, tako da idem po žetone. Ajde, kako sad? Pritisni. Ne razumem poentu ovoga. Treba da ispane lizalica ili mora da se uhvati. Evo ti, ja drži to što? Dobila si jednu lizalicu, to može još? Vaktor, teško da ćeš izvući, bolje se voziš negdje. Ajde, vamo, brzo. Start in. 4, 2. 3, 2.
ti... Pa nisam sve. Jedan mi je, samo mi jedan. Sad ti, ajde, ajde, ajde. Možemo pobedi, požuri. Vidimo da idemo polako. Da jedemo, a sada ćeš ti da mi kažeš koju ćeš igračkicu u Happy Mealu da izabereš, može? Da. Ajde, gde su igračkice? Evo, to su igračkice neke, vidi, imaš i ove gore, imaš i ovo dole. Koje ćeš? Ovo? Da. Ili ove, ne znam što su ove kartice, aha, to se dobije. Ništa ovo, ne znam. Znači, koje si odabrala na kraju? Ovo. Dobar, odabir. Ajde. Broj 1. Mi smo konačno završili. Ostalo nam je samo da kupimo još sladoled, ali to se trebamo da nemamo gde. Jeli smo, to nismo uspeli da vam zabeležimo. Šta je bilo? Ali ja ne mogu da jedem sladoled, ukoliko mi mnogo vrućina, definitivno mi se ide kuću. Bukala je mi mnogo vrućina i definitivno se ide kuću. Znači, meni je bilo prenaporno, još sad nosim, možete da zamislite, osjećam se kao neka majka koja ide i juri deteta da kupi igračku i ispuni želju. Uglavnom, mnogo, mnogo je bila naporna kad smo birali igračku, jer bukvalno nismo mogli sat vremena da odaberemo šta će nam da kupi i plus se 50 puta predamislim. Tako da sada konačno idemo kući da vam pokažemo i da otvorimo igračku koju smo uzele, i ne znam da smo još nešto uopšte uzele, pa da vidimo što se sve tu nalazi. Nije mnogo vrućina i definitivno je žive vrućini. Dobro, vidimo lizanicu. Tako da neću više da dužim, javljamo se čim budemo stigle kući. Molim te malo sama da hodeš. Čim budemo stigle kući, da vam pokažemo što smo sve to kupile. Vidimo se! I... Evo nas! Konačno, konačno smo stigli kući. Da, i... mnogo veliko, teško. I Ina je odabrala šta hoće u ovaj novogodišnji paketić, tako da je sada konačno došao i red da mi otvorimo to i da vidimo šta se nalazi unutra. I da se krenemo sa otvorenjem, želim da vam kažem da majice moja BFF možete poručiti samo na sajtu www.brkiskanđa.com. Inače, ovo je modem, kao što već znate. Ti si nestrpljiva, joj, srce moje. Evo, otvaramo. Inače, ovde smo dodali i još nešto što nisam uspjela da zabeležim. Tako da sada ćemo vidjeti sad sve tu nalaz. Evo, jedna mašnica, druga mašnica. Iskreno da vam kažem, ja sam nestrpljiva, kao da otvaram svoj paketić, ne inim. E, prvo ćemo otvoriti ovaj, da kažem, glavni poklon. Treba ovako da izgleda sve kad se sklopi spoj. Iskreno, baš me zanima što se sve dobija unutra. I na tebe, ti ništa ne pitaš. Da, inače da vam pokažem, Ina se odlučila za ovaj mikrofon, vidite kako je sladak, umjesto onog synthesizera, što inače po meni je i bolje. Tako da ćemo i to da otvorimo. Juu, mi sve ne popadne na kraju. Da, ovdje imam dosta nekih slatkiša koje smo kupili. Samo da sve to sada izvadimo. I... ovo je za kraj, što vam ja nisam snimila, ali ovo je za mene. Ja sam ovo sebi kupila. Šalim, Sina, ovo je za tebe. Ja sam malo, tako volim da se šalim. Inače, ovo je moj... Znači, ja to ne znam da sklopim.
Dobro, ja ću da ti sklopim, ako uopšte ja budem mogla, to što su, mislim, ove pazne mnogo sitne, a inače, to je Wings, moj omiljeni crtani kad sam bila mala, jedan od omiljenih, tako da to će meni biti uživanje da sklopim sa njom, a eto, mislim da smo, ja ostalo nam još nešto, to je ovaj mali kornetić, i mislim da smo sve izvadili, tako da sada možemo da pređemo na otvaranje prvog i glavnog poklona. Idemo! I evo ga. Joj Bože, šta se sve nalazi ovdje? Ja ovo neću znati od ovdje. Čekaj, to su prvo delovi. Ja ću napraviti... E! Vidi, pa ti su dobili nalepnice. Jo, vidite koliko su samo slatke. To ću posle da ti je lepim. A sad da izvadimo sve delove. Koliko stvari ovdje imam. I evo ti ovo. S ovim ćeš da pregledaš kucu. I... E, šta još ovdje imamo? Samo čekajte, ljudi, ja ne mogu sve da izvadim. E, i ovo, vidite. Tako da sada moramo sve to da sklopimo. Da li imamo neko uputstvo kako se ovo sklapa. Nebitno, vjerojatno je lako, ali sad ću ja to brzo da sklopim. Šta je ovo? Ovo je isto nešto zanimljivo. Moramo da vidimo. Tako da idemo da sklopimo. I ljudi, evo vidite kako izgleda naša igračkica. I da li ti se sviđa? Da. Ostalo je inače samo da izlepimo još ove stikere, pogledajte koliko ih ima. I onda to treba da izgleda ovako. Okej, sad ću ja da otvorim i da se sad igra tu pogledi što sve ima i što je sve dobila. A ja ću za to vreme dok se ona igra da otvorim ovaj mikrofon i da vidim kako on funkcioniše. Idemo da ga otvorimo! Wow, ajde da vidimo kako on zvuči kada ti kreneš nešto da pevaš. Izvoli! Uspomene tvoje duši, negativ ga nikad uspomene ruši. A jedan pored jasno, sami ga pamti, ko beleg na mom srcu, u prošlost kad se vratim. Aplauz, jao, pa ovdje ima još, čekajte. Wow, šta još ima? Ima samo ovdje da. Ili ima još? Eto, vidjeli ste kako izgleda naš mikrofon, kako drugačimo ovu muziku. Joj, ne me ljubi. Ajde, eto tako. Ljudi, to je bilo to što tiče ovog videa. I da prvo da vam kažem, da li ti se sviđa ovaj tvoj poklon i paketić? Da! Šta ti se najviše svidalo? Svidao mi se ovo. Okej, to je bilo to što se tiče ovog videa. Ukoliko vam se svidao, obavezno ga lajkujte, komentarišite i prijavite se na moj YouTube kanal Brkić Nađa i obavezno me zapratite na mom Instagram profilu i na TikToku, također se zovem Brkić Nađa i majice moja BFF. Možete poručiti samo na sajtu www.brkićnađa.com. Uskoro ću da odnesem i Ari paketić, tako da ukoliko budete želeli da vam i to snimam, obavezno pišite u komentarima. A mi se vidimo uskoro opet, volimo vas, ćao! Kako je lijepo izgleda kad zalepimo, ali ovo je doktorka sa kuce. Dobila sam slušalice, kao ovo za usta nepto. Vidite, kao ovo sluši, ne znam što je već. Ovo je kao tu operiš rukice i ovo je temperaturica i kao makarice. Evo je tu kao da piše nešto. Dobro, ali fali još kuca, ali to nema veze kupiti.